evo sada po drugi put, ali ajde sada da nećemo da pričamo o albumu Dobre. I o novoj pesmi, hoćemo da pričamo s tobom kako si ti i kako je na ljubavnom planu. Da odmah krenemo tu priču. Ja bih odmah da ti završim priču, jako sam dobro. To je to. Hvala puno. Emotivno sam ispunjen, super živim, jedan lep, miran život i uživam u svakom danu, kako duhovno, tako ljubavno i tako fizički. To znači da sa novom devojkom znači, to što sam rekao. Je sve super. Jeste. Ja ne bih puno pričao o svom privatnom životu, jer prethodni život ste imali na kašičici, iskreno, i ovi znali smo sve o meni, tako da ovog trenutka bi ono tu negde stavio tačku, pošto je to sve, ja mislim, okej okay, i za mene i za sve nas zajedno, ovi za moju decu koji su tineđeri, pa eto, ne bih puno da pričam o svemu tome. Bitno je ako baš iz srca želite da znate kako se osjećam, osjećam se jako lepo i jako zadovoljno. Ali ja moram da pitam za decu, da li su čula pesma sa novog albuma i da li su čuli ovu pesmu i šta kažu? Jesu, čuli su ovu pesmu, Helena me pitala što meni se zvao na promociju danas. A juče su sletele sa nekog putovanja i onda sam ja rekao da, kao što je istina, ovo je promocija samo za naše dragi prijatelje iz novina, a ne za, za šire narodne mase. Tako da kada budemo pravili album, promociju albuma koji će biti vrlo uskoro, ćemo doći svi zajedno porodično da se okupimo i da vidimo šta je to tata i drugari uradili. A da li se djecu nekad pitaju, da li ih pitaš nekada o zamišljenje pre nego što nastane pesma, neki njihov komentar? Pa Helena, Helena i Gina uglavnom sve to slušaju, pošto se to pravi kući, a meni je studio kući, i one sve to već unapred znaju i komentarišu. Helena je uglavnom, ono, imam dobre komentare, a Gina, pošto je mala, bljak, bljak. Kao, znaš, možda mi je jednom neku pesmu pohvalila da je bilo po zonu. Pušti mi ponovo onu pesmu što si radio, možda jednom, iskreno. Slušamo ove nove. Da, slušaju muziku koja je aktualna i to je to. Znači, to je... Deca imaju svoju publiku, koju, to je svoje izvođače koje slušaju. Mislim, ovo je preozbiljno za dete od 8 godina, 12 godina, realno. Još nisu krenule da imaju ljubavi i da bi mogli da razumem zapravo kroz šta, o čemu mi pevamo ovde i šta smo mi to smislili. Tako da im, naravno, više leži ovo nešto što je drugačije i što je njihovom nekom vajbu, što je potpuno okej. Okay, tako da, sve pošteno. Da li je Jovana čula tvoje nove pesme i kako komentariša? Sve su super, sjajne, baš smo sebe kuckali malo pre. Sve je dobro, sve je nekako dobro, ona komentariše dobro, a komentariše zato što smo mi uradili dobre stvari. A u kojoj pesmi se najviše pronalazi? Pronalazim? Pa vidi, nekada sam se pronalazio u svakoj pesmi. Kad kažem nekada, to mislim neki životni period koji mi je bio mnogo težak. Generalno mislim da svi mi možemo da se pronađemo u pesmama Tropico Benda, pošto one pričaju opšte životne situacije kroz koje smo svi generalno prolazili, od ljubavnih patnji, raskida pa do neke nenormalne sreće. I ja kažem uvek da je najtužnija pesma Tropico Benda Paranoja, znaš, a koja je najsrećnija u stvari. Tako da, eto. Zale, ti si iz Leskovca i ponosno to ističeš i ne stidiš se. Naravno, to mi rodno mesto. Međutim, postoji javne ličnosti koje su takođe iz nekih malih mesta i ne vrde da pričaju o tome. Leskovac je mali Manchester. Pa dobro, ja sam iz Leskovac, ali... Aj, ti si sugrađen, gde si, brat? Ja sam iz Leskovac, izvoli. Ali ima neke, baš upravo jedna javna ličnost koja se jako stidi što iz Leskovca. Kako ti gledaš na to i što... Ne gledam uopšte i prvi put čujem i to je njena stvar, kogod je. Ali nije lepo, mislim. Ne, da, možda je njoj lepo, stvarno ne znam. Ja moram te pitam, sad pričamo u globalu, ne pričam o tvojoj situaciji, ne pričam ni o jednoj situaciji. Dobro. Jedan od osoba koja si imao javni brak, da kažem, i javni razvod. Koliko je zapravo teško kada, eto, budeš u braku, kada svi znaju ko si ti, ko je tvoj partner i kada dođe do tog nekog kraja iz bilo kog razloga da se nosiš s tim kada sve to prođe i zbog dece. Znači, u globalu pričam, ne uopšte ne ide. U globalu mi se u životu svi nosimo sa svakakvim stvarima, tako. Svako pojedinačno od nas ima nepreželjene ljubavi, preželjene ljubavi, dođe smrt psa, roditelja, daleko bilo koga, i to su sve neke životne situacije koje mi javne ličnosti verovatno proživljamo, kao što si sama rekla, kroz javnost, zato smo javne ličnosti. Kako smo delili sreću, tako smo delili i tugu, generalno sa narodom, to vi najbolje znate kad prenosite neku vest. Ja iskreno
se nikada nisam obazirao na naslove zato što znam šta mi je u srcu i šta mi je u kući. I ne može neko da napiše nešto što zapravo nije moje nešto što nosim. To su teške stvari, ali kažem, posle kiše sunce mora da grane, tako da nam je svima sad granulo, generalno nam je granulo jer taj neki period tog nekog, te neke težine, da kažem, je za nama. Tako da smo sada svi srećni i zadovoljni ljudi sa velikom decom i jako ponosno ističemo naše super prijateljstvo, pričamo o Jovani i o bavljenju našom decom, gde smo roditelji na maks, što se kaže, jer moramo da budemo, jer imamo tinejdžerku kući koja je strava i koja sve zanima. Tako da, eto, ponovo sam javan i odgajanju dece, razumeš? Kako ste štitili decu od svih tih naslova, ne znam, jel im ograničavate možda... Ne znam da li smem da pričam ovo što tom iskreno, a ne moraš da prenosiš. Zato što Helena, u posljednje vreme primećujem da lista i onda ima raznorazna pitanja. I baš zbog toga i ne bih govorio puno više o privatnom životu, jer ipak bih zaštitio našu decu od svih tih nekih stvari, iskreno. Mislim, što se tiče... Je moguće uopšte zaštititi decu? Pa moguće je zaštititi decu ako nemaš priliku da vidiš ti ni ne uzmeš, znaš. Tako nekako, ja mislim da tako ide. Što se tiče TikToka, društvenih mreža, eto, ne znam, u posljednje vreme ekspanzije svega toga, deca tamo ima svašta mogu da vide, i šta valja i šta ne valja. Deca su već svašta videla, mislim da ne postoji stvar na planeti koje nijedno dete nije videlo. Mislim, u takvom vremenu živimo jednostavno. E sad, što više braniš u životu, to će više ići protiv tebe, znate kakvi ste bili kad ste bili tinejdžeri, tako da ništa, to nije novo. Mi se stvarno trudimo da približimo stvari onakvim kakvim jesu. Obema i nema tu mnogo filozofije, jednostavno nekada sedneš i objasniš da je to jednostavno tako, ako pitaš što je to tako lepo, razumljivo objasniš zašto je to tako i nastaviš da ideš dalje, trudiš se da budeš koliko god maksimalno zaštitnički nastrojen, ali ne daviteljski zaštitnički, nego jednostavno neke stvari su takve kakve jesu, neke stvari su drugačije, objasniti na fin način, pa... Polako, čeka nas borba sa nas koji imamo decu. Samo moram da ti pitam, izvini što te prekidam, postoji mnogo bendova generalno. Za 10 godina ćemo pričati, super ste podneli to. Znaš, kao, prošlo to vreme, sad je drugo nešto. Da Bog da, da postojimo, znaš, još toliko, svi, zajedno. Postoji mnogo bendova, ali samo 3 mogu da izdvojim koji su stvarno napravili brend od sebe i koji su bukvalno, kažem, baš kao javna ličnost. To je Tropico band, Lapsus band koji se nedavno i raspao i Lexington band. Jo? Da. Ali to nije sa tema. Tema je kako, zašto misliš da ste se baš vi izdvojili u tome da stvarno postojite i puni terene i sve ostalo, kad imamo toliko različitih i žanrskih bendova koje, eto, samo su ostale na nivou bendova koji pune neki prostor, a nemaju priliku za ovo što... Pitala si me zašto mislim ja da mi je Bog dao da sam ovakav, to si me pitala upravo. Pa on zna nekako, ja da ti odgovorim na to pitanje. Dao mi je jednostavno... Jako je teško izvojiti se kao bend. Ali, znaš, ponovo se to sve mnogo prosto čita. Mi smo ti klinci koji smo došli sa željom da napravimo neku karijeru. Hvala Bogu, pa smo imali dobre saradnike kroz karijeru, da smo mi bili pametni u odabiru pesama i u onome što smo iskreni, gde smo najviše iskreni. A da smo bili neiskreni, ne bi uspeli ni u čemu. Apsolutno, vi znate kako to ide u životu. Ako nešto ne radiš iz srca, ako nekad nemaš i inat, pobednički duh ili sve ono što treba jednog pobednika zapravo da, pobednika da čini, takvim kakav jeste, onda nemamo ništa. Druga tema je, mi smo napravili pauzu od 8 godina, malo pre sam saznao, od posljednjeg albuma. A u tom nekom periodu smo izdavali po singlove koji su generalno bili manje više uspešni, ali sam shvatio i još jednu stvar zašto, zato što nismo sublimirali u album, jer smo ljude već godinama navikli da mi imamo celinu, pa imamo Sve moje zore, Paranoju, imamo, ne znam, Pusti ritam, Ćao Belu na jednom albumu, Bićeš moja, kao wow, to su kao neke pesme super strava, sjajne, Ne zovi me, šta znam, i onda kao onda parčaš nešto, kao ide jedna, Ako ti je do mene, pa Vino, pa nešto, pa ponovo, među vremenom se pojavljuje milion ljudi. I aj sad ti klikni na tu jednu pesmu, ja ne mogu, nisam mogao marketinški sam da iznesem kao toliko pažnju, da skrenem na sebe, ne znam, sam dubio na trepavicama i uglavnom je pitanje kao i šta treba deca kući, imaš novo devojku. Ok, kao važi, može, a šta je s muzikom? Ti na početku intervjua nećete pitan više o muzici, a ja trebam da pričam o muzici, ti objasnim šta je u stvari tema, razumeš? Pa jesmo, bio je ovaj moment 2007. godine, kad smo snimili prvi album, dali sve što smo imali u životu i prošla promocija, mi i svi, ludilo.
nedelju dana posle toga nema žive svirke, a do tada smo imali sve naopako je bilo. Do tada smo radili 7 puta nedeljno i kad smo tek snimili prvi album, ono, pitaš kako mi je spot, nešto ludilo, prestaje sve. Kao naopako. Ovi dolaze kod mene kuću, šta ima se jedre, ko ima žvaki. Šta se pijema voda. Aj, pakujemo se i paljba naš doma. Međutim, dolazi Braja, tada se upoznajemo sa Brajom, koga tad u to vreme niko nije smeo da pozove na telefon, jer smo se svi plašili Braja. Gde je Braja upoznao, gde je zbog para što će nas odrati. Šalim se, naravno. Nego zbog, znaš kao Braja, znaš, mih deca, čoveč. I onda smo se, eto, upoznali sa Brajom, Braja napisao Bojim se, Zar ti? To je drugi album gde sam ja izvalio da imam nešto, neku drugačiju energiju, da kao nešto može se desi. I onda se našao Za uvek tvoj, Mislio na tebe. I onda ostalo smo samo se išlo jedno za drugim, zapravo se nekako nadograđivalo i nadograđivali se hitovi pesme i mi smo pametnije birali numere, nismo više bili deca, zbog toga smo i čekali ovoliko godina zapravo da čućete album kad bude izašao, nadam se da će vam se dopasti, nama se dopao, ali nekako smo bili toliko odgovorni da nismo smeli sada posle toliko godina da nešto tu... Da ponovo nešto, da reč jednu promašiš u pesmi, bukvalno. Sale, ja moram da te pitam, a to naše čitaoce najviše zanima, izvoli. Koliko je koštao ovaj tvoj spot za Moj Beograd? Od prilike, ništa, mora da... Znaš da ništa nije koštao, na majke. Zato što je ovo prva saradnja sa čovekom koji se zove Daniel Joveski, koji je snimao ovaj video, ja sam montirao spot sa njim. I to je momak koga ja jako cenim i poštujem sa makedonske scene koji je radio nekim mnogim mojim izvođačima kojima sam ja komponovao pesme. I gledajući mu spotove, znaš kao, kontra, spot Beograde snima čovjek sa Okrinskog jezera. Znaš kao, okej, okay, ide je tu sad neka poveznica. Međutim, mi je bila tema da on kao posetilac glavnog grada koji voli te uglove grada, kao što ste mogli da vidite u spotu, je, onda smo napili pogođenu temu i sjajno je. Nije nas košto ništa. Eto, nula. Zadovoljno. Mi u stvari ne plaćamo ništa više, mi ne plaćamo ni pesmu. Naš album košta nula. Mi zarađujemo. Pa mi zarađujemo, ali ne plaćamo pesmu. Sam si rekao da imate dosta gleda, to su sve stvarno ogromni hitovi. Dobro. Ko je onako najdraži? Ko je saradnja? Sve su mi drage saradnje, iskreno, uopšte ne mogu da razvojim. Meni su dveti favorite, ono, baš volim da ukrštam glasove, što bi rekli, sa kolegama. I Sjajan je, i Neko treći, i Veruj bratu, i Ne zovi, i Metar odavde, i posljednji duet sa Editom, baš smo uspeli, sve mi je to nekako lepo, lepa mi je energija, nikad nismo, čini mi se, promašili nekog izvođača, jel da, što se tiče dueta, na ovom albumu imamo samo Editu koju smo i prošle godine kao singl izbacili, ponovo singl, nikad više, i to je to. A vaša svaka pesma skoro ima više milionskih pregleda na YouTube-u, da li očekuješ da će... Ništa ne očekujem, apsolutno ništa ne očekujem, ne, nikakve očekivanja nemam, ne postoje, zato što nešto to kad uradiš iz srca, kad ti je dobro, kad ti je dobra energija, dobar vibe, neka nagrada dođe kao posljedica dobrih stvari koje smo napravili za narod, eto, to je sve, i želim, baš bih voleo da ljudi vole ovu pesmu i da slušaju ovu pesmu. Šta misli, zašto se ljudi rastaju, ali mislim na bendove. Mnogi bendovi su, eto, u jeku te svoje najveće popularnosti se raspali. Misle da su svi najpametniji i ne mogu da se dogovore. Eto, mi trajimo 22 godine, lagano. Da se raspadnete, jel bi ti zadržao Sale Tropico, kao što je Emir Lapsus ili... Daleko bilo da se raspadnemo ikada, a ne mogu da razmišljam u tom smeru, stvarno. Hvala puno. Hvala vam. Hvala. Hvala vam.